Ajde, postavite pitanje. Kina, prvi protivnik, osetili ste ih malo u pripremnom periodu, koliko vam to znači? Pa, Kina je jedna veoma dobro pripremljena ekipa i Saša je za ovo kratko vreme, koliko vidim, postavio vrlo jasne zahteve i vidi se apsolutno da je to uložen jedan ogroman rad. Sad ta utakmica, mislim da je to bila njihova, kao kažem, onako sve one ostale utakmice kao u pripremu. Ne bi ja previše ocenio Kinu, ja bi se više bavio Moravom ekipom, ali kad me pitate, pošto igramo protiv njih, onda moramo nešto i o Kini da kažemo, a to je da oni su igrali puno tih utakmica, to su bile više scrimmage game utakmica, ovo je protiv nas bila baš jaka utakmica. Oni su možda prvo poluvreme ušli sa malo prevelikim respektom prema nama, a kad su opustili, onda su pokazali izuzetnu odbranu, veoma agresivno, jaku, timsku, i tako i nama je ta utakmica izuzetno koristila da možemo da osetimo jednostavno protivnika sa kojim otvaramo ovaj prvenstvo. Kakav nam je zdravstveni bilten, samo nam recite? Zdravstveni bilten je dobar do sada. Vidjet ćemo kako će se to sad odvijati. Uvijek ima nekih malih problemčića, ali svi su spremni, svi večeras treniraju. Nadamo se i sutra i nadamo se da ćemo na sve igrače moći da računamo na prvu. Još jedno pitanje, Kina čeka, ima i termin u 10-9. Selektore, videli smo pripreme, videli smo naporne treninge, ali videli smo i kako se igra stoni tenis, pa evo, kako izgleda taj duel protiv reprezentativaca? Pa, dobri su. Moraju još dalje da rade. Moraju da rade na tehnici, na backhandu, na forehandu. Nije lako igrati protiv nekog ko je odavno prošao tu školu. Mogu si od Novaka da nauče nešto? Pa dobro, ovo je tenis, ovo je stoni tenis. Samo jedno kratko pitanje, Nebojša Todorović, Nova RS. Na mjestu smo gde smo pre 45 godina postali prvaci sveta. Kakav je osjećaj i kakav je to jedan dodatni motiv možda? Pa, da mislim, kažem, to je daleka prošlost. Naravno, svi to se sećamo tako jednog fantastičnog uspeha sa tom generacijom i sa profesorom Nikolićem, sve mi to znamo, ali ove 45 godina posle toga, tako da... Tek tada vam kažem, ja znam da vi volite da pričate o prošlosti, ali ja nisam baš dobar, baš sagovornik, kad je to pitanje. Thank you, Kovano, ljudi. Hvala. Thank you, everyone.